Ranohrišćanska bazilika u Kladenčištu kod Crvene reke, nedaleko od Bele Palanke, od danas se vraća tamo gde je i bila prethodnih 16-17 vekova, vraća se u istoriju. 3 godine je prošlo od kada je ovaj arheološki nalaz pronađen i otkriven. 3 godine su trajala ispitivanja i istraživanja šta se dešava i šta se dešavalo na ovom mestu u 4. i 5. veku nove ere, ali ta epizoda, da tako kažemo, 3 godine je završena, jer je odlukom Republičkog zavoda za zaštitu kulturnih dobara i zaštitu istorije i kulture Srbije, a u saradnji Koridora 10, ovo nalazište je danas zatrpano, konzervirano, a na ovom mestu će za nekoliko meseci umesto arheologa prolaziti automobili i kamioni, jer će umesto arheološkog lokaliteta ovde biti ono što je i planirano, dakle, autoput. Konzervacija lokaliteta, što je, priznaćete, mnogo lepši izraz od zatrpavanja, radi se, kako kažu, po svim naučnim propisima za slične događaje. Preko iskopina najpre su postavljena geotermalna platna, zatim zaštitni sloj peska, a sve to će potom prekriti debeli sloj betona i asfalta i sačuvati za neke naredne generacije. Protesti ljubitelja arheologije nisu urodili plodom, tako da su u početku zatrpavanja prisustovali samo malobrojni posmatrači iz okolnih kuća. Nepojmljivo da uništavamo našu kulturu, da uništavamo našu istoriju, nešto što je staro 1506. godina, da se mi odnosimo ovako, da se odnosi država, društvo, posebno ovi izvođači radova, mislim, po meni ovo je sramota. Kako vi doživljavate ovo što istorija, da tako kažem, ponovo odlazi u istoriju? Kao jednu veliku tragediju i kao kulturu srpskog roda koja ništa ne čuva. Svi nas gaze, evo mi sami sebe gazimo. Ništa ne čuvamo. Strašno, razočaran, bes, očajan, bespomoćan. Ne znam šta reći. Očekivalo se da će biti nekih protesta, da će neki ljudi doći ovde da se to ne dozvoli, koliko ja vidim nema nikoga. Ja sam to saznao na poslu, izašao sam malo ranije, niko nije došao, obavestio sam medije, obavestio sam ljude, bili su neki iz Bele Palanke kao vlast, ali niko neće da čačka u vlast ili za vlast ili šta već. Ja ne bi da se ne mešam ni ja u to, tako da prisustujemo sahrani.